dobro došli u novi klip na kanalu Gledaj ovo. Moje ime je Bojan, a njegov... Canić. Imamo to ime, tu je prezime, ali svi ga znaju kao Canić. Čime se danas bavimo? Cano, reci ti. Ima. Najskupim svakodnevnim stvarima. I ovaj klip nećemo mi započeti. Ajde započne neko drugi. Pa naravno, hajde da vidimo. Ćao, ja sam Nevanja. Ćao, ja sam Stefan. Hajde da počnemo. Karbofiber, daska za WC šolju, $249. Predstavljamo ovaj proizvod po ceni od $249. Dakle, vaša daska na WC šolji će biti obložena karbofiber prežicom. I sada kada sedite na vašoj WC šolji od karbofibera, vaša bulja ne može tako lako da poklizi. I daska od WC šolje nije hladna kao srce vaše bivše devojke. Tako da je ovo u neku ruku i odlična investicija. Šalim se naravno, ko je lud da da $249 za dasku za WC šolju? To je bukvalno nečija mesečna plata u Srbiji. Loše jeba. A da napišeš vjerojatno gaming WC šolja daska, ja bi vjerojatno kupio. Zlatni prekidaš za svetlo. $250. I ovdje vidimo običan prekidač, ali zašto biste koristili ovaj tako prosečan, ne unikatan, ružni prekidač, kad možete zlatni. I svaki put kada pritisnete, neki Srbin je radio ceo mjesec za ovo. Neki Makedonac je radio 2 mjeseca za ovo. Pozlaćene spajalice, $175. Da li vas je sramota da ono, koristite one spajalice normalne što svako može da ima? Da, mislim, baš je bez veze i mnogo jadno. Zašto ne biste uzeli pozlaćene spajalice? O da, nemojte da vas čudi. Pozlaćene spajalice stvarno postoje. I nemojte da vas čudi kada ljudi budu dolazili kod vas da ih ono, heftate na neki način. Mislim, papir da hetate, a možda i sekretaricu. O, da. Zlatni ranac, $1650. Da li ste vi možda alfa seljačina? I želite vaše dete da učinite da bude alfa seljačina? Mali alfa seljačić. E, pa ovo je odličan proizvod za vas. Ovaj pozlaćeni ranac je ukrašen simbolima dijamanta i na dijamantu tom se nalazi dolar. Mislim, simbol. Nije dijamant, nego simbol dijamanta. Izvinjavam se, brdo je morao da ode. Možete očekivati da se vaše dete vrati samo sa knjigama u rukama, bez ikakvog ranca. A možda se dete ne vrati uopšte. Jer ipak, mislim, ono, kapiraš? Sano, sano, vidi zlatni ranac. To je cool i sve, ali zašto ima krv na sebi? Očajna vremena traže očajne mere. Zlatna šerpa ukrašena dijamantima. $155,000. Ukoliko je vaša devojka Soraya, Stanija, Mimi Oro, Tijana, iPhone i prosto ne znate na koji način da je oterate u kuhinju, postoji način za vas. Kupite šerpu, pozlaćenu šerpu, ukrašenu dijamantima. I nije nešto naročito skupa, samo $155,000. Ova šerpa je ukrašena sa preko 200 dijamanta. Možete samo zamisliti kakva je sarma u toj šerpi. Hoklica od čistog zla. $1,300,000. Ukoliko ste penzioner koji živi u bajici Malog Aleka i ne znate na što da potrošite vašu veliku penziju i boli vas kičma, pa ovo je tako dobar proizvod za vas. U pitanju je hoklica od čistog zla. Teška je 50 kg, jer je čisto zlata normalno i košta $1,300,000. To je ništa, sića, misliš, šta je? Sića. Pa da. Moja baba može 5 tih da kupi. Pa da, sa svojih 20.000 može kupi bre, koliko hoćeš. Može. Može, djoko. Hemijska olovka od $49,000. U pitanju je specijalno izdanje olovke OMAS. A što je to toliko specijalno kod ove olovke, pa košta koliko košta? E pa, na njoj je ugraviran otisak stopala Nila Armstronga sa Stetena na mjesec, koje je vjerovatno u neku ruku snimano u Šimanovcima.
tačnije ceo taj proces letanja na mjesec je verovatno sniman u nekom studiju. Ali mi nije deli jasno zašto toliko ljudi veruje da se to zapravo desilo. I na vrhu ove hemijske olovke imate mali globus. Tako da uvek kad koristite hemijsku olovku možete da se podsjetite da ima života van granica bivše Juge. Miš od 26.730 dolara. Ovaj miš je ukrašen sa 59 dijamanata. Jel vas ne bi to malo bolilo za ruku? Pa verovatno i ne, jer vas već boli k***a pa trošite pare na ovakve gluposti. Hoćete možda i kožnu tastaturu uz to? Da vam se usmrdi ta kožna tastatura od vaših znojavih dlanova i slanih od čipsa ili ko zna čega. Izdvojite još 600 dolara na to. Pa budite pravi konj. Svaka čast, svaka čast. Zlatni iPhone. 15 miliona dolara. Da li ste vi mamini, tatin, sin ili ćera i prosto ste nezadovoljni sa ovim jeftinim iPhone-om od 1000 i nešto dolara? Mislim, to je onako baš klošarski telefon, jel da? E pa onda zamolite vašu mamu i tatu da izdvoje još samo 15 miliona dolara za zlatni iPhone. Što mu u neku ruku dođe isto kao normalan iPhone, samo što ovaj zlatan, razumeš? Reci ono, izdješ u društvu i kažeš, vidi onaj zlatan iPhone. I još samo na dupe prišaš zlatom i Čekaj, mislim da ima i toga. Da. Toilet papir. 1 milijon 300.000 dolara i vese šolja 2 milijona 500.000 dolara. Eto, uspjeli ste u životu. Šta vam još treba? Pa normalno, zlatni tron na komu možete da serete, koji košta 2,5 miliona dolara. Još bolju da brišeš zlato, imaš i toalet papir od 1,3 miliona dolara. Pa ej, hoću ja da... Ono, fazono, uzmem jednu rolnu toga, ne mora rolno, samo seći jedan onaj papir i dobriše dos. Jedan sloj, ono, ako je trosloj. Da, brate, to da za 300 dolara kupim sebi da jedem nešto. E, pa evo nas na kraju klipa. Ako ste uspjeli da izdržite do kraja klipa, naravno, hvala vam puno što nas podržavate. Mogli biste da lupite like ukoliko ste već izdržali ovu torturu. Naravno se da ćete izdržati još puno mučenja sa nama. Tako da kliknite subscribe i ono, hvala vam puno još jednom. Mučimo se kasnije. Da.